A da, vas boli kurac. Onda vam smeta što priča. On ti priča, ja moj telefon uvek upaljen. Jao. Čepaj, Rajko. A jebi ga. Kasno se bilo. Može li još pozad? Ne. Dobro, dobro. Znači, Rajko da je otvori vrata od kola. Ko vas je ovo trenirao, pa ste morali da trčite? Bosana. Što Bosana? Ne, to je dunulo moje. E, kreni se, Vero! Vero! Napas. Dobar dan, dobar dan. Samo da vas pozdravimo. Ste dobro? Ne slikaj ti pola, ajde. Čupali. Pa nagano, pa radi. Zato što baš nije tvoj. Šta sam ti rekao? Dobar dan, dobar dan. Tačno znamo ko će prvi da dođe uvek. Uvek ste na vreme. Kakva je atmosfera među članovima žirija? Super je sve, sve je to. Ste lepi, dobar dan. Ali mnogo ste lepi bez šminke, sada vas prvi put vidim i moram da konstatujem prelepo. Prelepo! Lepo, isplatilo se. Aj, vidimo se, čao. Čao. Ja komentiram prilog od 3 minuta, ja ću i seckati sve ako mu se zatrese ruka, mi treba 3 minuta videa. Pa da, onda je lakše stane gore nego dole. To je već u novinaru da smisli šta i kako. To je Dragana tako odlučila. Ona je rekla ja ću vam plaći. Čula je torbe i tako. Pa je. Mi inače sedimo do 6 sembra. Uveče. Uveče, znači su svi došli u 3 sata. Ni ono dođe neka nebita neko od nas se hvala ta. Pa ćemo li kad? Motoru, ali u kurcu. Pa ti kad bi seo na motor, motor bi dobio hemoroide. Dobro, vozi bez da oti. Ćao ti bre, debeli, pojao si bambija.
Kako umemo i znamo, da se ne bi kasnilo na snimanje, Jurco na aerodrom, pored svega, od jutros da bih pokupio Viki da se stigne na vreme. Ona je došla iz inostranstava raznoraznih, radila je, ali ono, trudimo se da kao ekipa se pokrijemo gde god možemo. Kakva atmosfera među živijem? Dobra je. Dobra je, mogu da kažem da sad posle svega ovoga smo već ekipa koja se dobro poznaje, koja dobro zna šta radi. Čekamo te klince nove da vidimo kakvi su. Ima talentovane dece. Ja mogu da kažem da sam presretan jer sam dobio jednog izuzetnog, čini mi se, kandidata iz Makedonije, jednu devojku i strumenu.